Jao, slušaj vamo. Konzaš Nostra klika, predali se nikad. 29. januara krećemo od Niša. Zato Đido do feedbacka i s nama se slikaj. Dok smo živi ovo sranje neće da se stiša. 30. smo u Leskovac, Dirty Bass specijal. Da ugruvamo groove i da se dimi funkcija. 6. februara letimo u Zaječar, omladinski centar, varimo var. 13. petak davit ćemo u tunjelu. Nikš i Crna Gora, vidimo se na Opelu. Kod Palme u Jagodinu 21. posle. Biće tu i Miki Crni ciganin bez kose. 27. Čekića nas omladine dom. Kragujevac će da gori tu da breaka don. 28. Kovin ludnica u kabareu. A ako nas ne zatvore 7. mart u Smederevu. Na Bakalin.info vidi za detalje. Legalize tour, svaki grad bit će zapaljen. A iz prve ruke ona nekrštena roba. Ispod cene bit će Đido bani, pipni probaj. I još mnogo toga. Prime, Skimsi, Eli Jane, Deda, Mikri, Markonjero, FTP, Sud. U svakom gradu druga lokalna podrška. Shout out to all your people.